još im se najavilo dosta, ali nadamo se da zbog prevoza, zbog svega da će se pojaviti i da će doći. Meni je drago što ste se vi pojavili, što ste došli ovdje da se družimo sa ovim novim udruženjem u kome ja sam zadim. Kasnije ću još nešto malo, kad nam dođe predsjednik udruženja, onda ću još malo nešto da vam kažem o našim aktivnostima. Kratko, neću vas puno zadržavati, jer cilj nam je zabava, muzika i igranka. Još jednom da vas pozdravim i da vam kažem, piće, sokovi i voda što je na stolu, to je gratis, kafa i sva žestoka pića su 100 dinara. Ko hoće, hoće, ko neće, nema niko obavezu, tako da znate. Hvala vam puno i dobro zabava.
Thank you.
Grčki još se nizam stao, od mome srećni su zli. Ostao sam sam za svoj bol, i ja sam ova sa kivci. Ostao sam sam za svoj bol, i ja sam ova sa kivci. Isiđe na moj života, a ja krijem svoje suze, ja krijem one paju. Isjušena od života, našu pesmu noće svijetu, a ja krijem svoje suze, ja krijem one paju. Yeah.
Oh,
Yeah.
nazre vinograde, da mi rodiš sina.
oduzeti malo vremena, potrudit ću se da što kraće to bude. Htjela sam da vam se zahvalim do neba i ovaj kroz što ste došli, stvarno ste odazvali se u pravom svetu. Hvala vam puno, ja prvi put radim sa ovim novim udruženjem. Nadam se da ćemo mi to razraditi, da će to biti dobro. Dobro je i večeras, isto koliko god nas ima, veseli smo, što je najvažnije. To je udruženje, ako neko ne zna, udruženje Kordunaša, potomaka i prijatelji Korduna. U interesu nam je da iskupimo što više krajišnika, što više ljudi koji su izbjegli, koji i svi dobronamerni ljudi koji ne mora da su krajišnici, koji su iz Srbije, koji svi smo mi od nekuda došli i svi smo se mi tu sastali i svima nam je cilj da se lepo družimo i da se veselimo i da svima život ide kako treba. E sad, imam još obaveštenja. Naš predsjednik je obećao da će doći, pa nije došao, on živi u Borči i verovatno i loše vreme. Oprostit ćemo mu večeras, drugi put nećemo. Radimo na tome da ovdje spremimo Srpsku Novu godinu. Znajte da ćemo imati sa novim udruženjima, imat ćemo dosta putovanja, imat ćemo dosta ovakvih druženja, snaći ćemo se u krajnjem slučaju za salu, ali se nadam ovaj sveštenik koji je došao ovdje sada u teritoriju, izuzetno pristupačan čovjek, čovjek sa kim može da se razgovara i dogovara. Ja sam već tri puta sa njim bila na razgovorima i može se sa njim vrlo lijepo razgovarati i dogovarati. Tako da se nadam, sami vidite da je prostor lep, sve ostalo je zavisi od nas. Hvala vam puno što sam vam oduzela još malo vremena, veselite se i dalje. Ja se izvinjavam. Imamo jednu drugaricu koja je danas rođendan, to je Julka. Julka, sitno, ništa, puno para, njoj je baš danas rođendan. To su najlepše žene od nas, od druženja. E sad još nešto. Jedan do 28. 17. Broj 17 ko ima? Daj još jedan. Ovo je 14. Oh,
Добро дошла. Ой,
Thank you.
Yeah.
Pokreni jastuk ljubavi, moje jesu noći druge. Pogreši suze i zbavaj, jastuk druge. Just
sindikati pametno.